Da imam koncert u Zagrebačkoj areni. Ja sam Nataša Bepalac, a ovo je mojih 24 pitanja. Pa baš izbegavam da pevam kada je ovako jedan na jedan, zato što mi nije prijatno, ali moja najdraža pesma je pesma Ponovo. Pa, menjala sam se svakog meseca, pa onda izračunajte koliko je to. Da sam nadmena. Porođaj. Raspeva se na nikotin, a na sve ostale se raspleši. Pa, sa svima sa kojima sam htela sam već ostvarila saradnju, a moje želje su nepresušne. Ne. Beograd i Novom Sadu. Nisam imala blamove na scenu. Samo lepe stvari. Kada sam sa svojim decom. Pravedna i jako ljubavna. Majčinstvo. Ja slobodnog vremena nemam. Ne znam sad kako da se odlučim za najveće, imam ih baš mnogo. Pa, deca. Pa nisam dobijala neke čudne. Svi su bili poprilično uobičajeni. Pa ne bih objavila svoju najveću tugu. Pa ja se svakim danom budim u nekoj od izjava. Pa kada saosećam sa drugim osobom. Muževnost. Nikotin. Ne. Sve bih ponovila zato što su sve bile lekcije. Da imam koncert u Zagrebačkoj areni.